Utisci su veoma dobri. Mišelin je veoma važan za naš grad i za čitav region. Svi znamo da je on najveći poslodavac i da zapošljava najveći broj ljudi, a sastanak sa generalnim predsednikom Mišelina, sa izvršnim direktorom koji je predsednik fabrika gde Mišelin ima više od 80 zemalja fabrike i više od 100.000 radnika je sigurno velika čast za svakog gradonačelnika pa i mene. Ono što me posebno raduje je da su dobre najave i da su veoma pozitivne reči o fabrici u Pirotu i ljudima koji rade u Pirotu i to je bila glavna tema sastanka. Inicijativa grada i Mišelina o smanjenju zagađenja? Inicijativa grada da se koristi gas umesto ugalj i mazut što se tiče toplana i što se tiče fabrike je naravno naišla na veliku podršku jer Mišelin vodi dosta računa o zaštiti životne sredine i to će biti tema gospodina predsednika na sastanku Ujedinjenih nacija. Podržao je tu inicijativu kao i inicijativu o transportno-logističkom terminalu. Ostao je da tražimo izvore finansiranja i da razgovaramo sa državom da takođe i država učestvuje u finansiranju ova dva projekta.